Beograde, dobar dan. Dobar dan. Hvala ti puno što si nas ugostio. Hvala vam što ste došli. Ne samo ti, svi kompletno, moram sve da pohvalim. Mi smo u novom restoranu La Pista, ali pričat ćemo o tome, bit će tu svašta nešto ovde se priprema i jedan kutak koji ste onako napravili, baš stvarno, da možemo da se osamimo, da možemo sa prijateljima da dođemo na večeru, da nema one galame, nema staze, ali smo opet tu na stazi i opet smo negde sa savršenim pogledom Kopaonika. Ajde, ja sam i rekla da hoću da počnem od letnje sezone i mi smo bili na samom otvaranju letnje sezone i hvala Bogu mi nismo dobili COVID-19 na Kopaoniku i ja se uvek vraćam rad o tome i videli smo da svašta ste pripremali za letnju sezonu. Koliko ste vi sa letnjom sezonom zadovoljni s obzirom da znamo da cela Srbija, mi smo svi bili fokusirani na našu zemlju da se odmorimo? Tako je, pa zadovoljni smo. Letnja sezona koja je ostala iza nas je bila veoma uspešna, bila je dobro posećena, tako da s te strane zaista nemamo prostor za razliku od drugih hotela koji možda nisu na nekim turističkim, planinskim destinacijama, da se žalim u tom smislu, ali ono što je onako ostavilo jedan veliki uticaj na funkcionisanje hotela jeste činjenica da su uvedena neka ograničenja u sistem funkcionisanja samog hotela. To je bila jedna neophodnost da se osim svih tih mera koje je preporučila vlada Republike Srbije, zatim Svetska zdravstvena organizacija, mnoga hotelska udruženja kao što je HORES recimo, znači mi smo sve to ispoštovali, implementirali, čak išli što se nekih stvari tiče i korak dalje i više nego što je to bilo zahtevano i preporučeno, upravo iz te želje, znači da s jedne strane sačuvamo naše goste i naše zaposlene, morali smo da uvedemo te neke restrikcije, tako da recimo sistem funkcionisanja spa centra je bio izmenjen, tu su uvedene neke nove smene. Ranije naš spa centar bio dat na neograničeno korišćenje gostima i nisu imali prosto limit koliko su vremena oni mogli da provode dole. Sada je to drugačije i postoje ograničenja, tako da smo mi sve goste hotela rasporedili u smene koje traju po 2 sata, nakon tih 2 sata se pravi pauza od sat vremena, gde se bukvalno luftira čitav prostor, vrši se dezinfikacija sa raznim sredstvima koje su uglavnom na bazi hlora i tako dalje, dakle sve mere su ispoštovane. Uveli smo neke izmene vezano za sistem funkcionisanja pružanja usluge hrane i pića. Dakle, tu je švedski sto kao švedski sto u smislu prezentacije i ponude svega toga, ali gosti se ne poslužuju sami, već to rade serviri i servirke koje stoje iza staklenih paravana, tako da je sav kontakt sveden na minimum i gost praktično samo nakon što poruči sve što je želeo dobije sopstveni tanjir u ruke i tu se završava sav njegov kontakt. Tako da su tu još neke stvari koje su uvedene kao mere i to je nešto što je nama otežalo sistem funkcionisanja sa operativne strane, znači nama na kojima je da organizujemo čitavo poslovanje hotela. I takođe to iziskivalo i povećan broj radne snage. Dobro. Ali prosto to je neka ta, da kažemo, to je takva potreba, nova normalnost, tako je kako svi kažu i prosto jednostavno potreba je takva i mi smo morali da se prilagodimo novo nastaloj situaciji, ali je dobro što hotel izuzev onog prekida kada je bio totalni lockdown, dakle od 15. marta do kraja maja, izuzev tog perioda mi nismo prestali da radimo, imali smo dobru letnju sezonu, dobru jesenju sezonu i sa zimskom sezonom koji je dalje u toku smo zadovoljni, tako da je u tom periodu leta o kome smo bili i pričali smo imali neke interesantne pakete koji su bili prilagođeni poslovnim ljudima u ovim okolnostima kakve su nas zadesile sve zajedno, tako da smo imali office day care paket koji je bio prilično se dobro pokazao, gosti su bili jako zainteresovani za njega, to je bio paket koji recimo podrazumevao dnevno čuvanje dece, dakle day care od 9 ujutru do 5 popodne, a u tom isto vremenskom intervalu za roditelje te dece je bilo omogućeno korišćenje biznis centra. Dakle, mi smo naš kongresni centar hotela Gorski pretvorili u jedan biznis centar gde smo stavili stolove sa računarima, laptopovima i svim drugim stvarima koje su bile potrebne da bi
čovjek imao neko osnovno kancelarijsko radno okruženje. Tako da recimo tu smo targetirali grupu koje, gde su recimo firme poslali svoje zaposlene da rade u kuće, škole, vrtići ne rade, dakle mi vam čuvamo dete, a vi ste u kancelariji, možete da radite i tako dalje. E sad, ja sam propratila to sve što ste rekao i za samu večeru i doručak i dole spa centar i negde i to moram da kažem i komentarisala sam sa mnogim kolegama, sa mnogih televizija i kako regionalnih, tako i nacionalnih, da ste negde napravili jedan dobar paket za nas goste. Da negde znamo da postoji sigurnost. I ovo ne pričam iz razloga da kažem sad nešto, ja ću vas da hvalim. Ne, ja sam od onih novinara, to svi znaju, koji onako britkog jezika znam da kažem i da budem bezobrazna, ali znam isto tako da i kažem kada je sve u redu. Mnogi su očekivali da ćete za novu godinu napraviti neku VIP žurku, Boži, Srpska nova godina. Gorski hotel je ostao dosledan svim merama vlade Republike Srbije, što pojedini hoteli nisu. Mi ćemo pričati nekad o tim hotelima, ima vremena za to. Mi to kao novinari imamo i dokumentovano, imamo i zapis, imamo sve i samo čekamo našu dobru priliku da bi to pokazali. Ali moram da kažem da koliko god je to negde za sam objekat dobar finansijski, ono što kažu vetar u leđa, odrekli ste se svega toga zarad naše sigurnosti. I više radne snage, kao što si rekao, i više ljudi koji će raditi. Sve to negde iziskuje trošak koji možda je mogao da ostane samom hotelu, pa da se nešto novo kupi, pa da se opremi, pa da se donese, da se naprave neke inovacije. Vi ste se svega toga odrekli da bi mi bili sigurni. Koliko je teško? Koliko možeš sve to da ispratiš i ti, a i sve tvoje kolege? Pa nije lako to, mogu da kažem, eto, generalno počeli od svih tih stvari, promene sistema funkcionisanja, ne samo da nije bilo ni dočeka i tako dalje, već je već i ograničeno radno vreme. Dakle, naši barovi, restorani su mogli da rade do 18 časova za spoljne goste, dakle za one ljude koji nisu na smeštaju kod nas, a do 21 čas za goste hotela. Nakon toga je bilo omogućeno samo korišćenje room service usluge, gde ste vi mogli poručiti hranu i piće, ali samo kao room service, dakle nije više bilo moguće raditi i funkcionisati i nije da smo mi tu imali neki izbor u svemu tome, s obzirom da smo kao destinacija bili veoma često predmet inspekcijskih nadzora, kontrola i tako dalje. S jedne druge strane, oni su nam nekako bili, kako da kažem, često smo bili u komunikaciji sa svim tim inspektoratima i svim tim regulatornim telima, da tako kažem, jer su se, kako bih rekao, menjali uslovi u smislu da je, ne znam, vikend imao svoj specifičan režim, radni dani su imali svoj specifičan režim, pa onda izmene, popuštanje mera, pa ponovo zaoštravanje sa tim merama, tako da teško je, pitali ste koliko je sve to teško. Teško jeste, ali nije neizvodljivo. Dakle, tu je samo potrebno, kako bih rekao, s naše strane malo više ulaganja. Potrebno 24 sata da si budan. Da. A opet s druge strane, eto i to i kod gostiju, pojedinim nekim trenucima je umelo malo da izazove, možda rekao bih onako malo neki nivo anksioznosti, ponekad nerazumevanja i tako dalje, ali opet mogu da kažem da je to bilo svedeno na neki minimum, prosto jednostavno ponekad ljudi smatruju da s obzirom da su platili svoj aranžman, svoju cenu i tako dalje, da sve to imaju na neko neograničeno korišćenje kako su navikli pre korone i pre ovog perioda. Tako da je tu malo onako inicijalno umelo da bude nekog nerazumevanja, da kažemo. Ti dođe nekada ja znam da su svi ovde nasmejani, svi su jako ljubozni, svi su jako fini, čak i čistačice su, moram da ih pohvalim, pazi, svi mi kažemo, ne znam, kuvari, ne znam, recepcija, super konobari. Ja moram da kažem da žene koje rade na čistoći ovog hotela i baš malo čas sam videla gospođu koja kleči. Evo, ja to moram da kažem gledaocima, i sve ovo između čisti, da nema jedna trunka prašine, ja sam samo rekla, gospođo, ja vam se poklanjam i izvinjavam što moram sad ovde da prođem. Prosto sam se oduševila koliko one daju svoj maksimum ovom hotelu i svima nama, ne samo hotelu, nego nama kao gostima, i
velika pohvala za te žene koje stvarno sa osmehom na licu i otvore vrata i sačekaju i saslušaju i sve naše potrebe, nemam šampona, treba mi bade mantil, jel mogu da dobijem manji peškir, ne veći, nigde nisam videla grimasu na licu i nisam videla znaš, ja bi prosto možda nekad pukla pa bi rekla, o Bože, što su dosadni. Zato se ne bavite hotelijerstvom, zato ste novinar. Jel ti dođe nekada da kažeš, o Bože, idem 3 dana da ništa ne čujem? Pa, iskreno ne. Ne, zato što je prosto, naš posao je jako specifičan i hotelijerstvo je, tu smo baš pre par dana pričali sa nekim našim kolegama, mnogo više stil života nego posao kao bilo koji neki drugi posao kakvim može da se zamisli kao takav neko zanimanje, poziv i tako dalje. Tako da ne dođe i čitav tim koji je ovde uz mene, menadžeri 11 organizacijalnih jedinica, 11 sektora i njihovi asistenti, njihovi supervizori i tako dalje. Svi su jako posvećeni svom poslu i prosto je ovde specifično okruženje jer je naša izražena sezonalnost u našem poslovanju. Znači, poslovanje hotela Gorski, uopšte planinskih hotela, ima tu izraženu sezonalnost, tako da smo mi svesni da je to neka 4 meseca kada je zaista neophodna posvećenost, kada je zaista potrebno veliko prisustvo, mnogo više od 8 sati onog regularnog radnog vremena, vrlo često bez slobodnih dana, vrlo često sa jako mnogo prekovremenih sati, ali to je prosto nešto u čemu ako vi zaista uživate, to onda vama ne predstavlja teret, nego to je nešto što vam treba. Dobro, ali sam isto videla da ista ekipa je i od prošle godine, to moram da kažem, ima novog kadra, i podržavam, to su mlade ljudi, ali negde ista ekipa je tu, ne menja se, što znači da ste od samog starta krenuli onako sa dobrim ljudima, odgovornim ljudima, ljudima koji su posvećeni samom hotelu i gde im je to druga kuća. Pa dobro, ima dosta ljudi koji su ovde od prvog dana sa nama, ali najveće promene smo imali u sektoru hrane i pića, gde mislim da smo generalno napravili najveći pomak u odnosu na period od otvaranja hotela, od prvog dana otvaranja hotela do danas. Naš segment hrane i piće se konstantno razvijao, poboljšavao, tako da vezano za te neke ljude, kasnije ćete imati priliku da... Mola bi poslastičara da dobijem na razgovor, jer mu je... Poslastičar je šefa kuhinje i direktora sektora hrane i pića, tako da mislim da smo tu napravili taj najveći pomak i ne mislim samo ja, misli i gosti, to je neki feedback, to su njihove reakcije na ono što smo pripremili za ovu godinu i plus naravno uz sve to što radimo u smislu samo povećanja kvaliteta, proširenja i izbora naše hrane i pića, tu je i naš novi restoran La Pista u kome se trenutno nalazimo, čije će otvaranje biti sada ovog vikenda i koji je specijalizovani restoran italijanske kuhinje, kakav do sada nije postojao na Koponiku, bili su neki pokušaj da se taj neki, da kažem, pravac pokušava da se sledi, ali nijedan restoran nije bio specijalizovani restoran italijanske kuhinje kakav je naš, gde se recimo ovde u našoj kuhinji pripremaju mnoge neke stvari, dakle tu je mnogo nekih stvari koje su, da kažem, homemade, custom made, počev od testenina, raznih raviola, tortelina, tagliatella, sve te paste se rade u našoj kuhinji. Isto segment vezan za poslastice je jako dobar, imamo fantastičnog šefa pastrija koji stalno ubacuje neke inovacije, jako kreativan čovjek. Nema veze, isključiti, nastavljamo, samo ćemo zvuk izvuka. Da, da katujemo, izvinjam se. Kako se... Tako da, da, najveći deo ekipe je tu od prvog dana, a ekipa iz sektora hrane i pića je... Ja sam slušala tu kada dođem na večeru, ja to volim sve da pročačkam, prva 3-4 dana da sve to snimim ja svojim očima da bi posle znala šta ću da pitam. Jako puno pohvala na hranu, kažu da su ljudi isprobali sve hotele na Kopaoniku i da im je hrana najbolje u Gorskom. Čak sam pri samom dolasku srela jedno, pa mogu da kažem, 3 nova gosta koji su rekli da do sada nisu dolazili, da im je ovo prvi put da gostuju u Gorskom, da su čuli jako dobre komentare i da su eto došli da vide šta ćete vi ponuditi.
gde se nadam eto da će biti sledeće godine gosti, jer ako su jedan hotel koji su godinama rezervisali, pa su rešili da iz tog hotela odu da isprobaju gorski kao nešto novo, onda znači da vi imate dobru ocenu, dobar glas. Imamo ne tako malu bazu frekventnih gosti, dakle gosti koji nam se vraćaju, gosti koji su ovde bili od praktično prvog dana rada hotela, 10. januara 2019. godine, ali imamo i dobar odnos sa gostima kroz razne vidove komunikacije, ne samo suoparno slanje novih ponuda, novih cena i tako dalje. Znači, zaista komunikacije sa njima, sa velikim brojem gostiju smo bili u komunikaciji intenzivnijoj nego ranije, prosto zbog toga što je kad je krenula korona i kad je krenula čitava situacija, više niko nije bukirao preko agencija ili preko nekih trećih lica, preko posrednika, već su svi, i oni koji su čak bukirali ranije na taj način, su za ovu godinu odabrali da zovu direktno u hotel, jer svako je volio da čuje nekoga iz hotela, da čuje da li je to neko iz prodaje, iz bookinga. Odlične devojke si izabrao za marketing. Moram da kažem, i Stojana i Bojana su odlične devojke. I to treba da se zna nešto što prate non stop i ništa ne može da im promakne. I to mi se sviđa. Što na svaki mail odgovaraju, svaki post na Instagramu su šerovale, prikazale ono što su gosti pokazali kao nešto što im se sviđa. Ne samo na Instagramu, generalno svuda. Zaista jako važno, nebitno da li je neki komentar dobar ili loš. Važno je da se prosto, bitno je uvažiti taj komentar i pokazati im da zaista nam je stalo do toga šta oni misle, nebitno da li je to pozitivno ili negativno iskustvo, na svaki komentar odgovaramo i zaista nam je to važno. Sad ja moram da te pitam, negde kao vodeći čovek u ovom hotelu, kao direktor, za sve odgovaraš. Šta god da se desi, odgovaraš za konobare, odgovaraš za marketing, odgovaraš za kuvare, recepciju, šta god da je, ti si odmah prvi na tapetu, je li tako? Jel znaš da budeš strog, s obzirom da si mlad, da ne kažem da si mlad u poslu, ali kad kažemo po godinama, mlad čovek sa velikim iskustvom, znaš, nije lako, ali znaš da budeš nekad onako strog, pa da kažeš, ma nek pukne, de pukne, ja to moram tako, jer drugačije ne može. A znate kako, tu isto važno pomenuti da hotel i rad hotela od trenutka otvaranja pa nadalje ima neke svoje specifične faze. Tako da mi smo sada u trećoj sezoni rada hotela Gorski, i mislim da je ta strogoća mnogo više bila na nekom iskušenju u prvim danima rada hotela, kada se mnogo više stvari i mnogo većim intenzitetom dešava u jednom jako kratkom vremenskom periodu. To su periodi kada zaista morate brzo da donosite odluke, brzo da razmišljate, kada zaista je jako važno da je taj tim saradnika koji su oko vas da brzo reaguju. Tako da tu nekad može da dođe do nekih situacija u kojima su moje očekivanja recimo drugačije u odnosu na ono što ja dobijem, ali s obzirom da smo mi sada, kako sam rekao, u trećoj sezoni i s obzirom da imam tu i sreću i zadovoljstvo i da je moj tim saradnika oko mene prosto takav da prosto ta strogoća jako retko dolazi do izražaja. Obično, opet kažem, kada radimo neki novi projekat, kada imamo jako malo vremena i to je negde prosto odraz da možda u samoj organizaciji svega toga nešto nije bilo kako treba, jer ukoliko lepo postavite stvari na svoje mesto i ako lepo isplanirate vreme, taj takozvani time table, time schedule, kad se šta dešava, onda se tenzije svode na minimum. Naravno, uvek postoje neke neočekivane okolnosti, ovo je jako jedan živ i dinamičan posao, ali da se vratim na vaše pitanje, ne mislim da sam strog menadžer, osim kada to zaista nije preko potrebno. Dobro. Nisam se raspitivala, ali sam ti više puta rekla, kada te pogledam,
Znaš, ono, prvi onaj utisak, ne mogu da ti kažem ne, znaš, prećutaću, a u stvari sve je to neka slika koja, znaš ono što kažu, nikad se ne zna kad pogledaš ispod šta se dešava, koliko je odgovornost, koliko je strogoća, koliko je negde, ovaj, kad, znaš, ono, zacrtaš i to je to. Neko zna da bude mnogo tvrdoglav, neko zna da bude fleksibilan, neko zna, znaš, onako da balansira, ali mislim da ti balansiraš, da imaš i ovu i onu stranu, znaš da budeš i blaga, znaš da budeš i jako ovaj strog, ali volim da prikažem gledalcima da znaju ovaj, otprilike ko negde ovaj, stoji na samom čelu samog tog hotela kada pričamo o svim ljudima koji su tu. Mnogo se gradi Kopaonik i kada je Gorski hotel ovaj, negde se spremao za otvaranje, mnogi hotelijeri su ovaj, negde vas videli kao veliku konkurenciju i bili ste onako veliki strah, to moram da ti kažem. Tada su ovaj, bili i popusti i plaćanju više rata i ne znam, deca do 12 godina, 13 besplatno, svašta nešto je bilo i sada toga ima, zato što opet vidim da negde vodite. Ovaj, tako da pokušavaju na sve moguće načine ovaj, da se povrate. Opet kažem, ne imenujem hotele, ja znam o čemu pričam, ali ovaj, opet kažem, bit će tu vremena kada ćemo i o tome razgovarati. Dosta se gradi i opet oni vas vide kao konkurenciju. Zašto? A vi jednostavno, sa kim god sam razgovarala, vi jednostavno nikog ne vidite kao konkurenciju, sve su vaše kolege. Da. Dobro, ovaj, to je sad malo onako, kako bih rekao, ovaj... Pazi, ja sve provereno rečeno, pričam. Pa dobro, ali ipak bi ja to malo relativizovao. Mislim, mi zaista Kopaonik nije sad prevelika destinacija i nema toliko hotela i dobra vest je da se, dakle, par hotela se otvorilo u poslednjih par godina, gde smo i mi isto, par će se otvoriti u narednih par godina, jedan čak u toku ove godine, što vidim kao neke pozitivne stvari i ovaj, dobro je da se nešto tako dešava na planini, konkurencija je zdrava, konkurencija je dobra i to je nešto što nas, eto, prosto dovodi u situaciju neke budnosti. Stalno smo budni, ako ovaj, planiramo šta ćemo da radimo, razmišljamo o tome kako ćemo to da radimo, u sve to opet ona situacija oko te fokusiranosti na samo par meseci, gde mi svaku sezonu moramo da sačekamo jako spremni, jako budni, ovaj, da imamo sve već unapred pripremljeno, pa onda činjenica da se nalazimo na planini, gde imamo i vremenske prilike koje su kakve jesu, pa vrlo često može da nas zavije sneg, pa da nema mrdanja dva, tri dana. Pa da ovih tri dana nije bilo tog spa centra dole, veruj mi da bi svi, znači, psihijatrija bi bila naša. Tako da mi, eto, mi se uvažavamo sa našim ovaj, kolegama, konkurencijom našom sa planine, to uvažavanje je međusobno. Pokazali smo jako veliku solidarnost u ovom periodu oko nove godine i svih ovih praznika, povećane tražnje, gužve i tako dalje, tako da smo, eto, tu smo nekako da pomažemo jedni druge, da malo naučimo nešto novo jedni od drugih, da malo, ovaj, kako bi to onako kolokvijalno rekli, da ukrademo neke fore malo jedni od drugih, šta ko tu radi, i mislim da, eto, da fokus zaista ono što je dobro, i to je sad nešto što možda niste mogli da čujete sa nekih drugih strana, ali gde zaista kad sednemo negde iza sa kolegama koji su isto tako upravnici, rukovodioci drugih hotela i drugih sistema, zaista svi onako nekako razmišljamo slično po pitanju razvoja destinacije, svima nam je negde to onako jednako u fokusu koliko i to šta se sve dešava sa našim hotelima, s našim firmama i tako dalje. Uvijek tako negde razmišljamo kakvu mi sliku zajedno, onako sve u zbiru šaljemo kao hoteli ka tržištu, kako nas ljudi percipiraju, kako nas vide, prosto sve što radimo, ne radimo za jednu godinu i jednu sezonu i već sve ovo što radimo, mi očekujemo neke dugoročne, kako bih rekao, dugoročne rezultate, dugoročne implikacije zbog svega toga što radimo. S tim u vezi, zato kako da kažem, svaki sad ovde hotel na Kopaoniku bolji ili ovi koji će se otvoriti tek, svaki će imati neki specijalizovani restoran, svako ima nešto što je key feature samog objekta, neko stavlja akcenat na hranu i piće, neko stavlja na spa, neko stavlja na guest relation, neko stavlja na gomilu nekih drugih stvari, nekome bitni su neki tehnički detalje, da li je tu brz internet i tako dalje, nekome bitnije da li ta operacija samog hotela teče glatko u trenutka prijave gosta pa na
na dalje. Tako da je to dobro, svi smo specifični, svi smo posebni na svoj način i zdravo s druge strane, jer se jako međusobno uvažavamo. Još jedno kažem, ovo nije neka ogromna destinacija, ovde nema 50 hotela, nego je na samo par koji smo zaista lideri u tom smislu, tako da mi je drago da su gosti prepoznali kvalitet svega onoga što mi ovde nudimo, što Hotel Gorski nudi kao svoju uslugu i kao neki kompletan onako proizvod, ali isto tako uvažavamo našu konkurenciju i cenimo i njihov trud koji je nužan. Znate ste najtopliji hotel? Ne na Koponiku. Znamo. Pa kod nas je bio prosto, postoje taj dan imperativ da gostima prosto ne sme da bude hladno, nalazimo se na planini, mi smo ovde zavejani od 1. decembra do kraja marta praktično, tako da znamo i takođe imamo s tim u vezi i zatvoreni i otvoreni bazen sa temperaturom vode od 35 stepeni, tako da je to jedan od, kako bih rekao, jedini hotel. Vi ste jedini hotel da se ide kratkih rukava, bosih nogu, u papučama, a napolje je minus 10, minus 12. Kao kod kuće, to smo hteli da postavimo, tako da je to. Milorade, će biti nečega novog u sledećoj sezoni, kada se sve ovo završi, ili se sprema nešto novo za letnju sezonu, s obzirom da kad prođe sad, brzo će ova zima proći, već ćemo negde gledati da ostavimo mesto za proleće, leto, jer koliko je planina lepa zimi, toliko je lepa ova na proleće. Jeste, to su malo šira jedna šira populacija, šira publika imala priliku da vidi šta je to Koponik leti prošle godine, silom prilike zbog svega što se dešavalo i tih okolnosti vezano za nemogućnost putovanja. Ja se nadam da će i ove sezone, to jest ovog leta koje je ispred nas, da će doći ljudi, samo što se nadam da će više ljudi, će veći broj ljudi doći iz razloga što mu se Koponik svidao, nego iz razloga što ne može nigde drugde da ode i što će morati. Tu je dosta nekih stvari koje mi planiramo za letnji period, tu su paketi koji uključuju razne aktivnosti, razne outdoor aktivnosti, razne aktivnosti prilagođene deci. Mi smo već sad proširili našu igraonicu, tako da imamo dve igraonice, jednu igraonicu za decu recimo do 5 godina, gaming room koji je za malo stariju decu, osnovce, imamo movie room gde se svake večeri puštaju projekcije crtanih filmova, a kada bude došlo leto mi ćemo sve to imati i dalje, s tim što će biti fokus na tom nekom programu koji se vezuje za vanjske aktivnosti. Dakle, da deca budu napolju, da provode vreme u prirodi, tu će biti raznih izviđačkih kampova, bit će paketa sa jahanjem, bit će za ove odrasli, bit će pešačkih tura, bit će kajakinga ibrom, kao i prošle godine, tako da ćemo i za sledeću godinu, to je za naredno leto, imati dva paketa koji će biti sa većim fokusom na vanjske aktivnosti. Ja se radujem o ovoj druženju i o letnjoj sezoni. Nadam se da će ova zimska sezona proći baš onako kako ste planirali. Naravno, mi ćemo u saradnji sa svojim kolegama i sa drugih televizija nastaviti da pratimo sve ono što radi Gorski hotel i sve novosti da na vreme objavimo i da negde damo da mogućnost da mogu da razmisle gledaoci, da mogu da se odluče i da Gorski hotel bude njihov izbor. I oni znaju da ja, otprilike što kažem, da uvijek stojim iza toga, stojim da Gorski hotel ima celu desetku i nastavite samo tako, svaka čast, jer dosta sam proverila i videla sam koliko je velika odgovornost. I drago mi je da nisam pogrešila. Hvala. Tako da, budi dobar direktor, nemoj biti mnogo strog, osmeh na licu, kažu to, leči sve nekako i sve onako i led razbija i nadam se da ćeš imati ovako dobre saradnike kao što su i do sada. Hvala. Svako dobro vam želim. Takođe.